Nazorni, dobro jutro. Dobro jutro. Poranili ste? Pa dobro, radnici su još ranije stigli, ja sam malo... Oni su stigli u šest, evo šta me interesuje. U petu, bravo. Imam utisak da skoro nije bilo ovako veliki broj radnika kao sada i toliko mehanizacije. Šta pa to dobro, znači? Pojačavamo intenzitet radova na više poziciji. Dakle, evo sad, kao što vidite, radimo izolaciju. Počinjemo se radom izolaciju, čekamo da izvršimo jednu probu izolacije odmah i nastavljamo dalje. Vidim da se radi i ovaj prilaz, kolovoz od tuda. Da, da. I to veoma efikasno. Po svim planovima trebalo bi da bude asfaltiranje u ponedeljak. To je 20. Svečano. Ograda napreduje. Ograda napreduje. Treba će nam još jedno, po moje procjeni, još jedno mjesec dana da bismo završili rad. Trenutno prisustvujete, odnosno vaši gledalci, slušalci, prisustvuju ispitivanju kvaliteta hidroizolacije. Evo se tako, činimo pripreme, ispitujemo, znači pre nastavka, pre dalje nastavka, ispitujemo kvalitetu i materijala i načinu priče.